Evo, koliko ćeš? Pola cova. Pola cova, ne? Ajde, ovo ćemo za kameru. I za tonca. I za tonca, no. Cure sprejte. Dosta u tonac će se odvaliti nešto. Evo, pocolašice. A mnogo je tonca to. Misliš da mu je mnogo, a? Mnogo toncu i za ovom kamerman rekao ne. U moje vreme tonci... Daš im žvaku i do jaja. Bonbon. Daj neku ovaj... Gledajte, 1, 2, Skiz i Šok Soba, Šone Garavi i Steva Makadevski, još dvojica tu iz projekta nam fale, jedan spava, brate, drugi overava, ali ovo tu smo.